Pozdrav svima ljudi, šta ćemo to danas lepo raditi? Danas ćemo učiti kako koristiti jukebox na serverima. Lepo ukucate komandu jukebox i trebate, to jest bar na ovom serveru, trebate da ukucate jukebox i samo pastate vaš URL, to jest konvertovani URL, a na nekim serverima postavite jukebox i kucate ponovo komandu jukebox, pusti pesmu. Sada mi ćemo idemo da kopiramo taj link i da konvertimo. I evo nas ovdje sada na YouTube-u. Kada želite da kopirate vaš link, kucajte ovako, nađete pesmu, idete copy link adres, otignete na ovaj konverter, ne mora baš ovaj, ali od ovoga ću da vam ostavim link u opisu. Sada samo pastujete vaš YouTube video, i sad čekate da se ovo, kako se to kaže, konvertuje. Dosta je došlo. A sad ne da kliknete download, nego samo idete ovako. Sada mi se učite stranica. Idete u desni klik. Ne znam da krenem. Idete desni klik na ovo i copy link adres, jeste. Opa, ponovo se uključe. I to je to za ovo. I hit. I sada idemo u GTA da pustimo tu. Evo nas ponovo u GTA i sada ćemo da pustimo muziku. Box i pustimo ovako. I sad bi trebalo da radimo. I eto, radi. I postavit ću i ovo IP adresu od ovog servera da zaigramo zajedno. Kao što vidite, ja sam lider FBI-a i možemo tako da se zezamo na TeamSpeaku, da pričamo, se družimo. Svejedno uđite na server, veoma je dobar, kad vam kažem, uđite da razbijemo ovaj limit. Čekajte, limit ima trenutno 6, pozdrav za sve koji su na serveru. Znači, to je to od ovog tutoriala i vidimo se.